nedelje se stvarno očekuje osveženje i pošto će tu biti jedna intenzivna ciklonska aktivnost iznad Atlantika, naročito iznad Severne Evrope, to će doneti u više talasa svežiji i ponekad važniji vazduh sa severozapada, što će doneti i stvarno posle nekoliko nedelja, baš toplih vrućih dana, malo predaha, verovatno da veći deo nedelje se očekuje da će biti svežije. Kod nas svežije znači da temperatura u granicama prosega, znači malo ispod 30 stepeni, našto ovde u našem gradu, dok recimo južnije će biti mnogo toplije i onda. Tako da jedino ovaj severni deo Vojvodine će biti malo svežiji sa čestim pojavama kiše. Najverovatnije neće biti mnogo padavine, ali ono što je najbitnije da će ove vrućine prestati makar 4-5 dana.